Dobro jutro, dragi moji. Da li se čujemo? Iz nekog razloga. Mislim da ne. Da pokušam ponovo. E, sada je već bolje. Dobro jutro pre svega. Ja sam malo poranila. Danas sam jako ograničena sa vremenom i mislila sam da će nekih pola sata, 45 minuta biti sasvim dovoljno da se družimo uz kafu. E, onda sam ušla na Curious Cat i mogu reći da definitivno vrišti od vaših pitanja. I pošto ne mogu da ostanem duže, rešila sam da se sa vama družim ranije. Drago mi je da ste i vi tu. Vidim da vas pet gleda za sada. Svaka čast. Šta radite ovako rano? Na spavanje? Niste ustali zbog posla čim mene slušate? Ajde odmah da pređemo na Curious Cat. Da bih odradila što više, a onda ćemo da vidimo neko veče prvo koje bude mogla da se uključim, da nastavimo sa tim istim pitanjima, a oni koji se uključuju u 10 koji su me tada očekivali, uvek mogu da vrate, ostaće link, ostaće na YouTube, ostaće na Facebooku, tako da mogu da poslušaju i da nađu svoje pitanja. Prvo pitanje je od pre 8 sati, pretpostavljam da je jedna divna dama u pitanju, koja je postavila: želela bih da se bavim BDSM-om, razgovarala sam sa drugarom i pristaje da mi bude rob, ali ja nemam iskustva sa tim, pa bih voljela da mi vi pomognete da zajedno sa vama prođemo jednu ili par sesija da učimo najbolje, to jest od vas. Da li je to moguće? Da, to je moguće. Ne bi prvi put bio da imam učenicu sa kojom se igram i koja prolazi sa mnom neke stvari. Naravno, ono što ja volim jeste da svako zadrži svoj način igre i bude jedinstven na svoj način, jer svaka dama se razlikuje. Svaka dama je priča za sebe i razlikuje se za sebe. Tako da slobodno me kontaktiraj na mail, face ili bilo gde, naravno predstavi se, napiši da si odavde, pa ćemo malo više da proćaskamo o tome kako i šta bismo mogli. Sledeće je: dobro veče Dora, pogledao sam vaša zadnja dva snimka na YouTube-u, dobri su, samo tako nastavite. Da li BDSM treba da bude što više masovljen, popularan ili treba da bude rezervisan za manju grupu ljudi? Pozdrav i unapred vam se zahvaljujem na odgovoru. Generalno, trenutno je BDSM jako masovljen. Popularan je, nikako nije u maloj grupi ljudi. Iz tog razloga, to sam već i pričala, ima puno padobranaca, sve je previše dostupno, sve je, da tako kažem, i iskrivljeno, svašta nešto se danas podrazumeva i naziva dominacijom, što ne spada u istu. Takođe, nekada davno, kada BDSM nije bio toliko dostupan, bio je samo za određenu grupu ljudi, nije imao pristup svako. Generalno, ono što je zajednička stvar ljudima i obožavaocima BDSM-a, fetišima, roleplaya i ostalih stvari jeste visoka inteligencija, i to mnogi znaju. Mislim, čitali ste, čuli ste, ne može svako da uđe u ulogu i ne može svako da uživa u tim stvarima. Mora da ima dovoljno, kao što je potreban intelekt za humor, tako je potreban intelekt i za uloge i uživanje u tom svetu i sferi. Nažalost, popularizacija samog BDSM-a je uticala i na to. Tako da danas društvo, svako ko se ubacuje u priču,
Nažalost, nisu svi blagosloveni tom vrlinom i ne mogu svi da ga razumeju i smatram to velikim problemom. Ako bih ja mogla ikada da se igram Boga i da biram i da utičem na te neke stvari, a nažalost ne mogu, apsolutno bih ga rezervisala za manju grupu ljudi, jako teško, da bude jako teško dostupan, da bude samim tim bilo bi mnogo više diskrecije, a koja se danas nikako ne poštuje, jer kao što rekoh, svakome je dostupan BDSM, pa tako imamo i jako puno robova koji su tu samo da tračare, nikad dominu videli nisu, kamoli nešto slično, kamoli bili na seansi, ali znaju sve o svakome i svi se nekako međusobno znaju, pričaju i ostalo, ja to ne podržavam nikako. Tako da, apsolutno, ako bih se ja pitala i mogla da biram, volela bih da bude isključivo nedostupan i rezervisan za manju grupu ljudi, da nema toliko raznih videa, klipova, slika koji se nazivaju dominacijom, a nisu dominacija i slično. Kako da rešavam ova pitanja? Ja ću kratko i da odgovaram i na sama pitanja na Curious Cat-u, ali ću ujedno da ih obrazložim na podcastu. Da li planirate pričati o feminizaciji i sisifikaciji i opisati neku tih seansi? Da li radite takve duže seanse? Ne pričam o onome, ne opisujem, aj tako da kažem, seanse, jer to smatram diskrecijom. Poštovanjem nečije diskrecije. Bez obzira što ne upotrebljavam ime i prezime i ko je i šta je, detalji su detalji, energija je energija i to ostaje isključivo između mene i te osobe. Duže seanse, da, apsolutno. Imam ih i dosta koji isključivo na takve seanse i dolaze. Ako želite da saznate kako to izgleda, šta da vam kažem, na OnlyFansu ima dosta manjih klipova i videa, i ako me ne isključi sad zato što sam ovo rekla javno, na OFO-u možete naći neke videe i klipove sa ljudima koji su želeli da se snimi neki detalj sa licem, bez lica, sve bio dogovor, tako da tamo možete vidjeti kako to otprilike izgleda. Pa, eto. Da li planirate? Gospodarice, zanima me da čujem sve što želite da kažete o ballbustingu. Kakav je osjećaj vama kada šutirate testise? Koliko je bilo najviše ekstrem što ste probali i da ste nekada izazvali baš vidljive posljedice kao što su naticanje i masnice? Hvala. Hvala tebi na ovom pitanju. Ne mogu mnogo dugo da obrazložavam ovo pitanje. Kakav je osjećaj? Znate šta mi je najjači deo, i to svakome uradi? Prislonim štiklo onako da od ozgoj pritisnem ceo taj intimni deo i sve snage, rukama se oslonim na nečije ramena, od ozgo pogledam u oči i kažem: kakav je osjećaj kada znaš da ti muškoš zavisi isključivo od moje štikle?
Ja mislim da to apsolutno opisuje osjećaj koji imam kada se igram na taj način. Jesam išla u ekstreme, zato što desilo mi se da prosto me iznervira neko. Ne mislim u vidu sad ću da te kaznim time što ću da te unakazim, nego javi mi se neko i ne želi da razume da način na koji se bilo koja vrsta igre radi jeste da se kreće manjim intenzitetom i vremenom pojačava. Pa sam tako imala slučaj nekoga ko me je kontaktirao i onda je kukao kako želi da dođe, ali ne želi. Bio je kod drugih domina, one su bile previše blage, to njemu nije odgovaralo nikako. On ne želi da bude u situaciji da ponovo dođe da bude nezadovoljan, pa je postavljao pitanja u smislu ja želim da platim za ono što tražim i tako to. Što sam ja bila u sistemu, da, ali polako pojačamo, ne, ja hoću da dođem, da vi mene vežete i onda da me svom snagom udarate 7-8-10 puta itd. itd. Ja sam 10 dana pokušavala da objasnim da to tako ne funkcioniše, 10 dana je on meni skakao po živcima sa jednom istom pričom i jednom istom stvari. I ja sam na kraju bilo dobro dođi. A posle 4-5 udaraca je preklinjao da prestane, naravno prestala sam. Pustila sam ga, sutra mi je stigla poruka: Dora, brate, udaraš kao šta je. Eto, toliko. Inače, uglavnom se igram, kao što sam rekla, da polako odgovaram, da polako pojačavam intenzitet svega. Ja, ovo je ono što sam rekla da ne radite, znači, high miss. Šta je na to da ti odgovorim, a pritom si anonimna? Ludi ste. Da li biste se poigrali sa mojim penisom i skalpelom? Sprema sam za to. Da li možete mi opišete proces kako bi sve to uradili, naravno koja je cena? Pa recimo, ja mislim da je prvi podcast bio u pitanju kada sam pričala i opisivala jednu od varijanti, način na koji bih jedino pristala se igram u smislu kastracije, a što se uslova tiče, apsolutno može naći na mom sajtu. Tako da ne bih da se ponavljam, jer pitanje ima jako puno. Skratila sam priču, tako da na pitanja koje sam odgovorila sam samo napisala odgovoreno, pa u podcastu možete naći ovaj odgovor. How do you judge a person? To je na engleskom, ja to ne želim da odgovaram. Hi, miss, niste normalni. Delete. Dan, Madame Dora, kako priznati devojci svoje fetiše, kako započeti razgovor na tu temu? Da li su u pitanju fetiši ili igra ili BDSM ili mazohizam i ostalo, od toga jako mnogo zavisi pristup. Također, ja ne mogu to da generalizujem, jer se svakoj osobi prilazi drugačije u zavisnosti na to kako ona reaguje, kako od, mislim, da li će to da se provlači kao šala ili nešto u toku neke intimnosti ili kroz neki treći razgovor, to apsolutno zavisi od osobe do osobe i ne mogu da generalizujem. Ti bi trebao svoju devojku najbolje da znaš i da i kreneš od malih
prostih stvari. Nešto tipa u vidu igre, dodataka, neke simpatične, ne previše ekstremne igračke, recimo, koju zajedno trebate da probate, pa polako. Da li je vaš studio u kom se snimala emisija Vice, u kojoj se pojavljujete? Da li imate uniformu francuske sobarice za feminizaciju i ostale stvari za feminizaciju? Pa to je, mogu si da pročitaš i na mom sajtu, apsolutno imam svu opremu za to, osim silikonskih grudi, više različitih haljina, više različitih varijanti. To je moj veliki fetiš i više, apsolutno imam više odeće za vas nego za sebe. Studio koje se snimao Vice nije moj. U jednom periodu, neke godinu i po, je bio u mom zakupu, tj. Ja sam ga iznajmljivala na mesečnom nivou. Nažalost, kad je izašao u kuriru, malo veći ste problem napravili nego što jeste, i iz tog razloga sam izašla iz njega. Tako da, to je to. Ajmo dalje. Postoji li u Beogradu domino koji može pružiti kakvu seansu? Stvarno ne bi znala. Ne znam šta ti odgovorim na ovo. Ja ne držim domine u svom podrumu, da mislim da mi postavljate takve pitanje, ili kad mi, mislim, postave pitanje je li imate neku robinju, je li imate neku dominu koja radi SCAT i slično, pa na šta ja vama ličim? Evo sad ću da vam uvatim jedno kao zeca, tu ima ih par, pare se međusobno i uzgajam ih u podrumu, tako da možda biraš, ne znam da li hoćeš brunetu, blondicu ili kako već. Kako pronaći gospodaricu za pretpostavljam da je neku vezu. Da li, gde bih mogao, imate možda najviše šanse, jer rekla sam u prvom podcastu. Znači, prvi podcast negde na početku. Ne želim da se ponavljam. Ajmo malo da razlikujemo podcaste. Pročitala sam sva pitanja, nadam se da ne ponavljam nešto. Da li primate žene? Ne. Da i ne. O čemu se radi? Ja sam straight osoba. To je moje opredeljenje. Ok, ja seksualna sam, ali da kažem, moje drugačije gledam na žene, drugačije gledam na muškarce. Ja ženama ne osjećam apsolutno nikakvu želju za igrom, želju za, ne motivišu me, ne radi me, samim tim nemam ni motivaciju, ne doživljavam to kao igru. Da li je zbog toga što smatram žene takođe superiornim bićima i da trebaju uvek da budu dominantne u ulozi, i s obzirom sam i ja sama dominantna, ili neki drugi razlog? Ja mogu da se poigram, igrala sam sa ženama, ali u prisustvu muške osobe. Izvinjam se. Drugar koji je dominantan doveo je svoju devojčicu koja je submisivna, zajedno smo se igrali sa njim, bilo mi je fantastično. I više takvih, čak sam nešto eksperimentisala sa ženama i ostalo, ali ne radi me, tako da ne. Shvatila, mislim, kao ajde i to da probam, probala sam, definitivno me ne radi, tako da, nope. U prisustvu muške osobe koja će da povede priču, nemam ništa protiv da se zajedno poigram, i to je to.
Da li ti traže da išutiraš u jaje i koliko jako, pa ajde da to svrstamo na ono pitanje o bombastiku koji sam već odgovorila. Vrati nekih 10-15 minuta unazad i apsolutno ćeš dobiti odgovor na svoje pitanje. Pitanje je bilo za pseću hranu kao fetiš, a setio sam se još jednog oko kog sam došla na mnogo negodovanja jer je malo opasno. U pitanju je fetiš gaženjem ali kolima. Aha, i problemne i gospodarice pređe jednom gubom preko njega, pa me interesuje šta vi mislite, madam, o tome. Hvala na utrošenom vremenu na mene. Okej, što se tiče pseće hrane kao fetiš, to niti je opasno, niti bilo šta. Pseća hrana je jestiva, jedino što ukus nije prilagođen ljudima. Možda se razlikuje neki nivo proteina, belančevine od onoga što je potrebno ljudima i to je sve. Taj fetiš, to je nešto potpuno sigurno i potpuno okej. Okay. Ne vidim problem oko toga. Ove, u smislu igre, da, treba malo da vam bude i bljuta. Ako ćete da budete psi, onda kompletno sve mora da bude. A što se tiče gaženja kolima, s obzirom da ja imam fetiš na automobile i da mi je to jedan od sportova, ovo je inače moj jutarnji glas, pa. Automobili su mi jedan od sportova i jako puno volim da vozim, jako puno uživam u kolima i sve vezano za njih. To je nešto što sam viđala, čula, gledala itd. itd. Čak imala i ponude za tako nešto. I deluje mi da wow, međutim, nije nešto, odbila sam naravno svaki put, jer prosto pod kojim uslovima i kojim ja ne vozim punta, koji je sačinjen od plastike i lagan je i zajedno sa mojih 45 kila one prelazi 150 fazon. I prosto ne bih se usudila tako nešto radim. Smatram da ne mogu da iskontrolišem uslove za tako nešto. Recimo da je to odgovor. Next. Koliko devojka voli fetiše CBT? Ovo sam videla sinoć, pitanje. A da to prikriva zbog naše domaće socijalne strukture. Koliko devojaka blokira svoje fetiše iz straha da budu osramoćene i odbačene? Pa pre svega, fetiš u kome devojka uživa ne može da bude CBT, jer to u prevodu znači cock and ball torture, a devojka nema ni jedno ni drugo. Može da bude, ima drugačiju skraćenicu i da bude tortura intimnih delova, ne, da se ne izražavam da me ne ukinu, već sam se dovoljno opustila. Moram malo da prekinem, ali to su drugačije zove i devojke koje ja znam da to imaju sa svojim partnerima, apsolutno ispoljavaju i to bez problema. Prvo moram da priznam da su vam štikli na video ko slađe prelepe. Hvala lepo. Drugo, kako pronaći osobu koja voli da eksperimentiše i da ide do velike količine brutalnosti, s obzirom da većina osoba koje su dom vode računa da ne povrede svog suma. I da li je čudno ako neko ima fetiš prema hrani za životinje? Ha, Diogen. A šta je tebi brutalnost? Ajde prvo, to moram da se definiše da bi ti rekla, jer stvari koje recimo ja radim ne da su brutalne, nego sam u stanju da isečem nekog,
ponovo ga zašijem, napravim ludila u toj varijanti. Tako da, ali i dalje na način da znam da ga neću lišiti života. Tako da ne vidim kakve veze ima što domovi vode računa da ne povrede svog suba. Oni trebaju da vode da računa da ne povrede svog suba, jer taj sub treba da im traje. Dominacija, da li je u pitanju kontrola ili sadizam i mazohizam ili bilo koja druga priča, dominacija je tu, tačnije dom je tu da brine o subu. Čak i kada je kontrola u pitanju, a ne ekstrem, kad vas neko kontroliše, kad vas neko ograđuje, limitira na bilo koji način, donosi odluke umesto vas, dominantna osoba i tada ne sme da radi stvari i da donosi odluke koje su destruktivne za vas. Da, može da vas ograniči, da se odreknete nekih luksuza u životu, življenja u udobnosti i nekih stvari, ali da vas ujedno natera da vodite zdraviji život, a da više vodite računa o sebi, što higijenski, što zdravstveno, što fizički, u smislu kondiciono, da vas limitira da biste više doprinosili njoj, to je svom domu, da biste mogli da budete više uslužni i da više činite za nju ili njega, ali u isto vreme ne sme da vas liči posla, čak naprotiv, može da vas tera da više radite, da se edukujete, da napredujete u svim sferama svog života. To što nećete piti viski, nego ćete piti isključivo vodu, ne znači napredovanje. To znači da se vi alkoholišete, to nije dobro za vas i dom može to da vam zabrani. Ali da vam zabrani da vi se edukujete, da radite, da činite sebe boljom osobom, da čitate ili prosto unapređujete svoju ličnost i sebe, to dom ne bi smeo nikada da radi. To onda nije dominacija, to je posesivno, ajde da kažem, luda osoba, koja definitivno nije dobra za vas, jer ceo DS odnos se bazira na poverenju i na tome da vi znate, da vi dajete poverenje u dominantnu osobu da vas vodi i da donosi odluke, ali u smislu bolje nego što biste vi ikada mogli. To je pravi DS odnos. Isto tako, ako je fizička igra u pitanju, dom ne sme da vas povređuje. On treba da se igra sa vama do zadnje granice, dokle i vama prija, ali i do granice gde će, ok, imat ćeš i možda ekstremne povrede u smislu jakih rana, tvoj određeni deo s kojim se neko igrao bit će neupotrebljiv narednih ta 2-5 nedelju dana, ali će to sve da se apsolutno vrati u normalu i taj dom će moći ponovo sa vama da se igra, jer to je poenta cele priče. Nije poenta da dom, ne daj Bože, osakati ili ubije nekoga i do sutra. Taj sub treba uvek da traje što više i što duže i nikada ga ne dovede u opasnost da na bilo koji način ga životno ugrazi. Ekstremi mogu ići totalno ludilo, a da ne budu uopšte opasni po život na bilo koji način. Čak sam imala i momente gde dolazi do onesvešćivanja i ostalih stvari, jer prosto do te mere idemo sa igrom i sa svim. Ali on
posle dolazi sebi, nema trajnih posledica, nema ničega. Lep pozdrav gospodarice Dora, imam 26 godina i previše volim gledati BDSM tematiku gde je muškarac sub, žena dom. Zbog toga nisam u stanju imati obične normalne veze i imati redovno seksualno iskustvo sa ženama. Ne bih ja imao ništa protiv da imam ove fetiše u sebi, ali kako bi me obične stvari kao običan seks uspođivale. Jednostavno mislim da će ovako zauvek ostati samac, jer sam pre neiskusan, iako solidno dobro izgledam, držim do sebe po pitanju izgleda i po pitanju posla, obrazovanja, higijene i svega ostalog što to ide. Par puta sam već mislio da dođem na seansu kod vas ili neke druge domine na novim prostorima, ali se jako bojim da to učinim, da ću zauvek biti broken u svom mindsetu i da se od toga neću moći oporaviti. Ovo je neki staro pitanje, ove 20. maj, ok. Wow, ne, ovo je ok i trebate da čujete. Neke stvari, mlazi i nisi, 26 godina je neko zrelo doba gdje si već trebao da otkriješ sebe i da znaš šta je ono što te privlači, da znaš šta možeš i ne možeš. Mnogi osobe koje su u priči na različite načine i rešavaju ta ista pitanja. To je nešto kroz šta svi prolazimo, mene nije privlačila, isto toj priči sam bila i kada sam odlučila da uđem u sve ovo, prosto sam definitivno presekla i rekla ok, definitivno normala nije za mene, idemo na ovu stranu. S tim da naravno svi donekle imaju potrebu. Niko nije rođen da bude sam. Bez obzira da li ste u priči ili niste, svi nekako težimo za partnerom, da li iz priče ili izvan priče, nije bitno, da imamo porodicu, da jednog dana nešto ostane iza nas, jer to je nekako smisao života, ovo sve ostalo je igra, više manje. A mnogi koje znam prosto odvajaju ta dva sveta iz straha da ne ostanu sami i potrebe, znači ok, možda neko i nema strah, ali ima potrebu za partnerstvom, za porodicom, za tim momentom da nešto ostane iza njega i shvata da to ne može sa dominantnom osobom, jer je pre svega nju teško naći, a onda i zadržati je za sebe, i pritom mnoge dame ne žele ni decu, i prosto se opredeljuju na drugačiji način života. Mnogi nađu partnerku izvan priče, potrude se da naprave sebi porodicu, decu, jako su često oni i dominantni u tom svom privatnom životu, stup porodice i vode sasvim normalan život. Potreba za BDSM-om naravno nikada ne nestaje i onda seanse ili prosto nađu neku partnerku koja će da im ispuni tu stranu, kako bi mogli da nastave da žive normalan život i izdrže, to jest da, ajde da kažem, određeni period svog života
do ono sledeće igre, ovaj, mogu da se koncentrišu na život i porodicu i sve ono što ih okružuje, posao i šta već. Pitanje je da li ti možeš u svojoj glavi da raspodeliš takve stvari. Ja se iskreno nadam da slušaš ovo. Ovaj, ima tu jako puno tema od kojih, o kojima može i da se priča. Ne moraš da dođeš na seansu, možda zakažeš prosto umjesto seansa jedan razgovor kao sa psihologom. Pa prosto da nađemo neku crtu između gde bi se pronašao, šta možeš, šta ne možeš i na koji način da oblikuješ svoj život i čemu da se posvetiš. Mnogi koriste ono što sam rekla prošli put, jeste, ja sam tu da stvorim fantaziju. A šta ćete vi posle sa tom fantazijom kad dođete kući ili kad dođete ženi ili kome već, to je apsolutno vaša stvar. Isto tako, i ti možeš tu fantaziju da iskoristiš kasnije sa svojom partnerkom i da to sve odradiš sasvim normalno, a to što se dešava u tvojoj glavi u tom trenutku kada si sa normalnom vanila partnerkom, to je apsolutno tvoja stvar. Tako da, i to je neki vid rešenja. Evo, kokačit ću i. Ovo je apsolutno divno pitanje. Evo, prelistat ću ovo sve sad. Šta mislim o kakvodu, to sam već pričala. Da li se baviš, mislim, ne želim da pričam o mom privatnom životu i čime se bavim, to je suludo. Diskrecija, ljudi, diskrecija. E, ajde da vidimo šta nam chat radi. Pozdrav vama i dobro divno jutro. Molio bih da mi kažete nešto više o čestiti, u kojoj su prednosti mane iskustva. U par navrata sam već pominjala, ja mislim čak i u prošlom i u prvom podcastu. Čestiti je nešto što se vežba i trenira, sigurno je za nošenje ako osoba zna šta radi. Prednosti mane... Prednost je što ćeš biti ograničen, mana je što ćeš biti ograničen, zavisi kako se gleda. Iskustva treba poći od, u zavisnosti od osobe do osobe, prvo sa malim terminima nošenja, dan, dva, pa povećati na tri, pa na pet, pa na sedam, pa na deset. Ove, ne može da ostavlja trajne posljedice, može samo u glavi. Ove, kao i svaka druga igra, da ti napravi predivan osjećaj da si potpuno ograničen i kada ga imaš i kada ga nemaš i da zaboraviš na sopstvene potrebe i misliš samo na potrebe partnera ili partnerke. Dobro jutro, kako biste opisali BDSM scenu u Srbiji? Pa, karneval je stigao u grad. Ili italijanska mafija, nisam baš sigurna šta je od ta dva. U jednu ruku mi je jako drago što sam se pre par godina povukla na igru u svoje četiri zida, baš zbog tih stvari, zbog međusobnih ega, netolerancije, sujete i ostalih gluposti koje su totalno bespotrebne, jer a tu su samo zato što su određene osobe nesigurne, ljubomorne, sujetne, egocentrične, ali potpuno bespotrebno i neosnovano.
mnogo energije troši borba sa svim tim međusobnim miniranjima, međusobnim olajavanjima, jer kao što sam već pominjala, mi smo sami sebi najveći neprijatelji. Mi smo mi tabu zbog ljudi koji su izvan priče, čak šta više, oni su toliko otvoreni i za šale i za razne varijante i razne teme, ih sve interesuje, ali mi koji smo u priči smo ti koji najviše ograđujemo, najviše olajavamo, najviše pljujemo, najviše mrzimo jedni druge. Ako samo neko ima različite fetiše ili nešto, što je greota, velika greota. Tako da s jedne strane mi je jako drago što ne trošim više energiju na to, pa mogu da se bavim mnogo lepšim stvarima. A sa druge strane, fali mi mnogo akcije. Pogotovo ovo korona i sve ovo, toliko mi fali da se uključim. Da prosto radim na nečemu, planiram nešto, pravim nešto, organizujem nešto. Fali. I mislim da smo u zadnjih par godina, umjesto da idemo napred, da se poboljšavamo, jer došli smo do momenta kad je bio i bar na tu temu malo zatvorenijeg tipa. Znači nije bio običan gay bar gdje svako može da dođe, nego lep tematski bar gdje su mogle se skupiti isključivo osobe koje su kinky svetu, pogotovo ljudi koji su tome ozbiljniji godinama. Imali smo profi studio koji je mogao da se renta u Beogradu, na kom bi pozavidele mnoge prestonice drugih zemalja okolnih. Ne znam kako je dalje, ali za ovo mogu da kažem. Tako da je sve to, imamo sajt naš srpski i u mnogo čemu smo baš do jednog momenta krenuli da cvetamo kao scena u Srbiji. Onda moj divni prijatelj koji drži shop krenuo je da nabavlja dosta BDSM opreme i ima lep izbor istih, od soundinga, chastity beltova i ostalih stvari, što je predivno. Onda smo samo u jednom trenutku sebe unazadili, pa ja mislim jedno 10-15 godina. Neposredno godinu, dve pred korone, znači ne koronom, nego pred korone, sve je to puklo. Opet, jel te, zbog ljudi koji su unutar scene, tako da... kad ne mali stigu u grad, definitivno. Da li sam premećivala sumnjive osobe van onih koji su mi se javljali? Da li vam se izazivala sumnja na neka reakcija ljudi na poslu kafiću? Da, jeste. I pričala sam isto o tome u prvom podcastu. Ja sam imala predivne scene iz lifestyle-a u vozu na putu za Crnu Goru u kafićima, gdje privedemo nekoga, ako smo nas dve i ostalo, pa on čekuje nešto drugo, dobije naravno dominaciju ili igru tog tipa. Jako često mi se desi da iz prostog ćaskanja sa nekim, sa poslom ili nečega, kome muva, tako da kažemo, flertuje sa mnom, dovedem ga do tog stadijuma da mu provlačim kroz glavu da želim da za mene nosi seksi ženske stvari, najlonkice i ostalo, i dešavalo mi se da to bude prihvaćeno kao wow u sistemu da želim. Tako da, da, ja svakodnevno, to je moje prokletstvo.
Spomenula sam već jednom, ja ne moram da dominiram svaku osobu. Meni je to kinky i meni je to jako zanimljivo. Ali životnog partnera ne želim, ne vidim kao nekoga koji u priči. I smatram, moj životni partner mora da bude jednak meni, sa mnom u ravni, da, mislim, ne bih da ulazim u previše detalja, ali da bih nekoga videla dovoljno, ja se izvinjam, imam samo poziv, na kratko, brzo se vraćam, eto me za sekund. Evo me, morat ću da prekinem ovaj podcast na žalost, pošto definitivno ovo se što sam trebala krenem u 11. sada je tu. Ovako, moj životni partner, da bi ja njega videla i doživjela kao muškarca, ne sme da bude u priči da bi meni bio dovoljno čist, da ja mogu da budem intimna sa njim i da ga vidim kao oca mog dece itd. itd. I to su bagovi u mojoj glavi, prosto jako sam kontradiktorna sama sebi. Ja imam momente od onoga, joj, što bih voljela da sa nekim dohvatim neku sumisivnu devojku koju ćemo zajedno da dominiramo i da bude naša mala kurva, do momenta da kada vidim takvu osobu negde na ulici ili kafiću koja je u dopičnjaku i onako malo slobodna, umjesto da krenem u akciju kao što to radim sa muškarcima, recimo, ja budem u fuzonu fuj. Tako da imam ja svoje bagove u glavi i jako često mi se dešava da nekoga ne želim da vidim na sumisivan način, a moje prokletstvo je da uvek dođem do tog momenta iako se ne trudim. Dobro jutro, Andy. Ugodan dan i tebi želim, da ne bude da te nisam pozdravila. Mi smo krenuli sa ovim podcastom nekih pola sata ranije. Dobrodošli oni koji su se sada priključili. Da, nažalost, kratak podcast, odgovorila sam na sva pitanja na Curious Cat-u. Čekaju me trenutno na sastanku, moram da vas ostavim, a vidimo se za koji dan ponovo na podcastu. Ljubi vas i voli vaša da. Ćao!